Skup ima za cilj da promoviše BMW vozila i bezbednu vožnju u saradnji sa Gradskim savetom za koordinaciju i poslove iz bezbednosti saobraćaja pod sloganom Veži pojas. Imali smo puno takmičara ove godine, da kažem rekordno, gde se pre u kategorijama prijavljalo po 2-3 vozila, sad smo imali po 11, 15, 20 vozila i žiri imao jako veliki problem da izdvoji vozila koja su 3 top, da kažem, u toj kategoriji. Imali smo 10 kategorija, od toga 7 takmičarskih što se tiče interijera, eksterijera i tako dalje, a 3 kategorije su se odnosile na ispit spretnosti, drift i burnout i jedna kategorija onako zanimljiva, baš za gađanje ta ispit spretnosti, gde su mogli da pokažu svoje umeće sa svojim vozilom ili sa pozajemljenim. Za najbolje takmičare i vlasnike izložbenih automobila obezbeđeni su pehari za 3 najbolja takmičara u svim kategorijama. Ima raznih modela, svi su se trudili da dovedu svoj auto u najbolje moguće stanje. A ima 5-6 sudija, sve su različite mišljenja, mi smo svi različiti. Pitanje je sad koliko smo mi merodavni da iznesemo svoja mišljenja. Ja lično gledam da tu bude fabričko stanje, da bude prva boja i tako dalje. Kao i svih prethodnih godina, skup ima i humanitarni karakter, sa posebnim osvrtom na bezbednost u saobraćaju. U sklopu akcije BMW Isti za život prikupljao se novac od prodaje majica za kupovinu svetloodbojnih prsuka koji će biti dodeljeni polaznicima predškolske ustanove, kako bi najmlađi bili bezbedniji u saobraćaju.